Ja, Godinka, sad se nalazimo gde? U mašinskoj radionici PUS-a. Mašinsku radionicu PUS-a čine Strugarsko odeljenje, Bravarsko varilačko, generatorska grupa i kovači. Dobro, i sada ćemo polako iz jednog dela u drugu. Ovde je pogon bravara i varioca. Uglavnom, bravari imaju još i radionice gde se održavaju pumpe, to je u drugoj prostoriji. A ovde su bravari i varioci, a u drugoj prostoriji je strugarsko odeljenje. Reci nam, je li ima još ovde nešto o čemu bi volila da nam ispričaš? U mašinskoj radionici PUS-a vrši se izrada novih delova, dorada i reparacija starih delova za potrebe održavanja mašina, opreme i pogona u okviru rudnika bakra Majdanpek. Mogućnosti radionice su veoma velike, mada izvođenje zavisi od radne snage i repromaterijala. Dobro, Jagodinka, sad ćemo iz jednog u drugo odeljenje. Hvala ti. Evo nas ovde i sa Borom Glišićem, metaloglodačem, koji će da nam predstavi sebe, svoj rad i svoje mašine. Kaže, ima ih više. Izvoli, Bora. Ja sam Bora Glišić, VKV metaloglodač. Radim 35 godina na 4 mašine. 3 univerzalne horizontalne glodalice i jedna vertikalna rendisaljka. Radim sve vrste zupčanika, obrada ravnih površina, mahom svaki taj metaloglodački posao koji se zahteva od mene. Da li si jedini metaloglodač ili vas ima još? Pa trenutno ja sam jedini metaloglodač sa završenom školom. Reci mi evo sad ova mašina pored koje ste. Da. To je šta? To je univerzalna horizontalna glodalica. GUK 5. Šta radi ona? Trenutno radim zupčanik za greder. Reci mi, a što se tiče same mašine, ti radiš na njoj, a da li je i održavaš? Da, da. Sve sam? Sve. Znači, znaš i u dušu? Znam. Ajmo sad kod sledeće mašine. Evo, to je ova. Evo, to je ova mašina. To je isto univerzalna horizontalna glodalica, poljske izrade. I koliko je stara ova mašina? Ova mašina je stara 40 godina. 40? Da, 40 godina. Reci mi, Borova... Ja 35 godina radim na njoj. Znači... Da, ona je starija. Imate malo lufta 5 godina. Da. Reci mi, Boro, ovako, kad bi menjao posao, da li bi ga menjao uopšte i za koji, ako bi ga menjao? Pa šta znam sad, kasno je razmišljati o tome. Kad već radim taj posao toliko je godina... Dobro, ali ipak si ga zavolio. Pa jesam, hvala Bogu, ne bi radio toliko dugo da ga nisam zavolio. Planiraš li odavde i u penziju? Planiram. Kad dođe vreme? Kad dođe vreme, evo. Za 5 godina ja se nadam da ću da... A jel imate beneficije na ovom radu? Ne. 35 godina efektivni rad. Da, kao i kolega. A treća? Treća mašina je ova. Treća mašina je ova. Isto glodolica, univerzalna, horizontalna, samo manje izrade. Prvomajska, inače godine izrade je 54. godina. Ali bila na remontu. Ali mi reci samo ovako, koja je razlika recimo između ove tri mašine? Oni imaju, mislim, neke... Imaju, ove za izradu manjih delova.
one su za izradu većih delova, mahom sve to može da se radi isto. Ja, ovo je četvrta mašina, ovo je vertikalna rendisaljka, ili štos mašina, tako je zovu. Dobro, to je ono narodsko. Da, to je za izradu unutrašnjih žljebova, izradu unutrašnjih ozubljenja, zupčanika i tako. Ja, koliko vidim, ove mašine jesu stare, ali i dosta ovako dobro izgledaju. Drže se što kaže. Da, tačne mašine nema. Znači, koliko vi čuvate mašine, toliko će mašine čuvaju vas. Hvala Bogu, da, apsolutno. Hvala ti puno, Bogu. Nema na čemu. Evo nas sa još jednim metalostrugarem, Vasiljević Miodragom, je li tako? Da. Koji će da nam predstavi sebe i svoj rad. Miodraže, trenutno ovaj strug radi, reci nam šta radi. Radi jednu spojnicu, ja mislim da je za flotaciju. Trenutno radim meru i to. Ovo je mašina na kojoj ti radiš ili imaš još koju mašinu? Čuo sam da ovde ima, recimo, tri mašine na jednog radu. Pa slušajte, baš tako. Kad zahteva posao, mora da se ide od mašine do mašine i tako. Međutim, ja radim na testeri i radim povremeno na testeru, ali ovde mi je radno mesto. Dobro, i koliko godina već radiš ovde? Radim 30 godina. Sve u proizvodnim uslugama? I hoću da vam kažem nešto, radimo sa starcima. Ja mislim da ovde prosek starosti 40 godina i više. Znači, treba mlade radne snage. Treba mladi radnici, da, upravo tako. Treba zamena. Da, gledam, ove mašine su dosta stare. Ova tvoja je, vidim, potis je. Da, ja radim 30 godine na njoj. Znači, toliko ima. Te godine i došla, kad sam se ja zaposlao. Kada se desi nešto s njom, ti si taj koji prvi reaguješ ili možda trebaš pomoć od nekog? Prijavljujem kvar. Dolaze bravari koji održavaju i nameste to tako. Znači ti si je faktički doktor koji joj daje diagnozu. Upravo tako. Reci mi ovako, znači što se tiče posla, kao posla, da li bi ga menjao? To pitam skoro svako. Pa možda bi. Za? Za neki gde ne stojim na noge, naprimer. Stajanje me ubija. Dobro, pa dobro, još malo pa će penzija, ali moraš priznati da si sigurno i zavolao ovaj posao. Mislim, radit će toliko. Da, voleo sam ga, radio sam ga, da vam kažem, voleo sam mnogo ovaj posao. Ali što godine odmiču, sve bolesti, tako kičma me zeza i sve manje i manje mogu da stojim na nogi. Dobro, godine rade svoje. Da. Dobro, hvala ti puno i drago mi je što smo super. Hvala vama. Sada smo, Jagodinka, gde? U strugarskom odeljenju mašinske radionice PUS-a, a sad idemo na CNC odeljenje gde nam je CNC strug koji je od skoro popravljen. Naš tehnički rukovodilac se založio da ga popravi i sad radimo na njemu, izrađujemo kugle i tako dosta delova koje su neophodni za proces proizvodnje. Ajde, dođemo unutra da vidimo. Ja sam Banković Nenad, radim na CNC strugu, to je numerički upravljena alatna mašina, poluautomatski strug. I radimo isto delove za održavanje mašine i pogona u okviru RBM-a. Ovde se rade delovi koji su ovako malo složeni za izradu i koji zahteva da se radi u malo većoj količini. Sve što, na primjer, ovo je primjer jedan koji smo mi ovde radili, jabučica zadnjeg teleskopa vozila Holpak. Ovo je finalni proizvod, evo tamo možete da vidite komad kako izgleda pre nego što je došao ovde kod nas na izradu. Da, pa zato je znači ovaj strug toliko bitan, jer nam je Jagodinka rekla da je bio pokvaren jedno vreme. Je pokvaren i opravljanje i ostvaruje se velika ušteda. Ovaj deo je mnogo skup. Kad bi se kupovao na strani ili kod nekog privatnika, dok kod nas kad izrađujemo to ispadne dosta jeftinije. Dobro, možemo li sad da priđemo malo i tom strugu da nam ga opiše? Evo. Znači, to je ta mašina numerički upravljana, CNC strug. To je znači futer gde stavljamo radni komad, s ove strane ga isto vršimo pridržavanje radnog komada sa obrtnim šiljkom. Ovo je revolver glava gde mi stavljamo alat. Mora da naglasim da se za ovu mašinu pravi program, znači ne radi se kao na onim običnim strugovima, nego se
pravi program i u osnovu tog programa koji se unese preko komandi. Imamo monitor, imamo tastaturu preko koje unosimo sve te podatke koje smo stavili prvo na papir. Unesemo te podatke i na osnovu tih podataka mašina sve radi ostalo sama. Znači, sama vrši okretanje alata, dovodi alat koji je potreban na poziciju za rad, okreće se sve. Reci mi, što se programa tiče, isto sami pravite program? Pa, u početku, kad je mašina opravljena, došao je čovjek iz Bora koji radi na jednoj sličnoj ovakvoj mašini. Jedno dva vikenda je bio sa nama i posle toga smo mi nastavili sami da uz rad, da se obučavamo i da pravimo te programe. Ona je stara koliko? Ovo namjerno pitam, jer u ovim proizvodnim uslugama su mašine onako dosta stare. Pa ovo je, ja mislim da ovo najnovije, ona je iz 89. godine. Dobro, i kako ti se čini, da li će da služi još? Pa ona će da služi, samo što mislim da nije dovoljno iskorišćena, jer zbog nedostatka radne snage ja ne mogu baš non stop ovdje da radim, nego idem pomažem na glodalicama, kad je kolega na odmor idem i u Brusačko. Tako da ona baš i nije iskorišćena koliko bi trebalo. Znači, u ovom delu si sam ili imaš još? Pa u ovom delu sarađujem sa tehničkim rukovodiocem Čavićem i on izrađuje programe, ja izrađujem isto programe i radimo na ovoj mašini. Znači, moj je glavno ovaj praktični deo. Dobro, hvala ti. Nema na čemu. Ja sam Živorad Katić, metalobrusač, jedan zadnji u lancu mašinske radionice. To znači da je brusanje najfiniji deo obrade koji se radi ovdje u ovoj radionici. Tu se rade razni delovi, dolazi do brusanja osovina, ležajeva, čaura, radilica, blokova. Ovdje radim već 23 godine, neprekidno, bez uopšte izostanaka, bez bolovanja. I drago mi je što sam radnik ovog kolektiva. Dobio sam jubilarnu nagradu za 10 godina, 20 godina, pa se nadam da ću da dobijem i za 30 i 40. To je moj jedan radni dan ovdje koji se zasniva na radu ovih mašina. Tu imamo više mašina, ravno brusenje, okruglo, možete ovdje pogledati, tu se rade radelice, blokovi, evo tu ima par radelica. Iz dana u dan meni je ovdje sve zanimljivije i zanimljivije. Zašto? Zato što je dosta do novih mašina, do novih delova i uvijek se susrećemo sa novim izazovima. Znači, nije kao što je nekada bilo, radi se po šablonu ili stari, oni deluju sve nešto novo i uvijek je nešto zanimljivije. Reci mi, ja malo pre kad smo ulazili, rekao si da radiš sam. Da, trenutno radim sam ovdje na ovom radnom mestu, brusačko odeljenje. Ovo brusačko odeljenje nekad brojalo 5 radnika do 6, međutim, neki su otišli, neki su ostarili, pa ja sam ostao u penziju i tako, ja sam ostao sam na ovom radnom mjestu. Volio bih da dođu mlade radne snage da bi izučili ovaj zanat, jer ovaj zanat se ne uči preko noći. Znači, on se uči godinama, kroz iskustvo i kroz rad. Reci mi, ti si se školovao i prvo radno mjesto je bio PUS, jel? Da, prvo radno mjesto mi je PUS, to je znači ova radionica. Međutim, ja sam prvih 2 godine radio kao metalostrugar, što sam i završio. To je odeljenje do mene ovdje. Međutim, posle 2 godine radnog staža, ja sam se prekvalifikovao i na insistiranje ovih upravnika, šehova i prošao sam ovdje u brusačko odeljenje zbog nedostatka radnika i tu sam ostao evo 21 godinu. Dobro, i kako ti se čini posao? Već si ga zavoleo? Pa zavoleo sam ga u početku, jer volio sam što sam uopšte i došao, izučio ovaj zanat i volim ga i dan danas. Što znači da ga radim sa zadovoljstvom, ne radim ga bez volje i bez ideja, znači uvijek imam neke nove ideje, uvijek volim što radimo. Malo pre sam razgovarala sa tvojim kolegom variocem i on je rekao da je i to težak, ali interesantan posao, tako i ovaj, pa da malo, što kažu i sa ovim emisijama, malo mladim ljudima koji završavaju, znači da im nekako dočaramo sve ovo i da im kažemo da ovo jeste teško, jeste možda prljavo, ali je lepo, tako? Nije ni mnogo teško, nije ni mnogo prljavo. Kao što vidite, tu su samo radna bluza. Međutim, ovdje je jako psihički, fizički nije teško, ali psihički teško i naporno, jer se radi jako precizne stvari i radi se u stotama. Ja merne instrumente koristim samo mikrometre.
što znači da je mnogo teže nego kao od metalostrugara što rade sublerima, jer ovde se radi radilice, blokovi, to znači generalke motora, i ovde se zasniva sve na mozgovanju i na psihi, a na fizici teško, ovde postoje kranovi za teže delove, znači nije uopšte teško fizički. E, fizičko je, jeste teško samo što se stoji na nogama svih 8 sati. Moj radni dan, znači sve je na nogama, jedino doručak je ovo, ono, tu ima vreme sedenja, pauza, da. Hvala ti puno i drago mi je što evo, smo popričali. Ja bih poručio mladim da što pre to izuče ovaj zanat, jer je jako zanimljiv, jako lep i nije mnogo težak, znači fizički. Jeste umni, ali... Ali je mnogo opravo. Lepo kad recimo od nečeg što je bilo ništa, napraviš nešto. Napravite nešto, da. To je jako dobro, da, i jako je humano. I osjećate se jako zadovoljnim kada nešto uspete i napravite. Hvala ti puno. Još kad vas nazovu majstorom. Hvala i vama. Evo nas sa radnikom. Marjanović Milinko, poslovođa elektroodržavanja proizvodnih usluga. Recite mi vaš posao ovde, vidim žica ima puno. Trenutno sa mojim radnikom Gajić Goranom radimo na osposobljavanju jedne mašine koja treba da nam posluži za automatizovano navarivanje osovina i takih stvari. Znači, jedna mašina koja će da olakša posao variocima i da ubrzo sam proces. Recite mi koliko godina ste već ovdje? Pa 35 za par meseci bit će od kad sam ušao na vrata ove ustanove. 35 punih godina, je li tako? Dobro, je to sve vreme pus ili i neki drugi? Pa sve vreme je to bio pus. Ja sam radio prvo kao na održavanju elektronike. Bio sam i tamo poslovođa, dok smo imali ekipu, onda je došla onaj famozni socijalni program, otpuštanje radnika i tako dalje, odnosno odlazak radnika. I onda smo sad objedinili celo elektroodržavanje, znači i elektroniku, gdje sam našao to samo ja da radim te poslove, a pridodali su mi i grupu za viklovanje, odnosno elektromehaničare i par električara koji, moram i ja da uskačem sa njima da radim. Na više mesta jedan čovjek. Upravo tako. E sad malo da popričamo i sa vašim pomoćnikom, zovete se? Gajić Goran. A radite kao? Električar održavanja. Koliko dugo? 32 godine radnog staža. I kako ti se čini ovaj posao? Pa, svaki dan ima posla, mora se raditi. Radite po smenama ili ne? Ne, samo održavanje. Ako iskrsne nešto, onda dolazi? Onda dolazim po potrebi. Vi ste koliko dugo ovde? 5 godina sam ovde u PUS. A inače, radni staž? 33. Radio sam na transportnom sistemu, pa sam ovde potrebe posla, pa sam prešao u PUS-u da radim. Dobro. Da li ste naučili sve ili mislite da još ima puno toga da se uči? Ima još puno da se uči. Hvala vam puno. Jagodinka, gde idemo sad? Ovde je pomoćna ekipa i kompresoristi. Dobar dan. Dobar dan. Mi smo iz Radio Televizije Majdanpek. Ja sam Vlastimir Paunović. Recite mi, Vlastimire, šta radite i na kojim poslovima ovde? Ja sam poslovođa u kotlarnici u kompresorsko odeljenje. Možemo da uđemo s vama unutra pa da vidimo kako ti. Ovo je šta? Mislim, ovako gledam. Ovo je kotao koji napaja kotlarnicu sa paru za vulkaniziranje delova. I tu vas radi koliko? Pa sad ovde radimo, momentalno ima nas 8. Međutim, ranije smo radila i kotlarnica za grejanje, ali posle toga gasilo se to i sad bili smo 35 radnika. Sada smo ostali samo 9. Da. Vlastimire, a vi ste, koliko već radite, koji staž? Meni je sad
39. godina, još jedno 4 meseci i idem u penziju. Eto, baš nam je drago što smo vas evo sad izabeležili ovde, što kažete, još par meseci gotovo. Ove, recite mi, sve vreme ste bili u PUS-u u ovom delu? Bio sam jedno vreme malo u Univerzalu, da sam bio na zanat za vodoinstalatera, pa sam posle prešao u PUS-u i celo vreme sam bio ovde u kotlarnici. I znači odavde u penziju? Odavde u penziju. Ranije kad sam došao ovde, kažem, bilo nas je mnogo više. A imate li sad naslednika, znači ovi ljudi koji ostaju? Pa imam naslednika, momentalno sad me zamenjuje jedan ovaj brvar tamo, Sreta Balabanović, ali nema malo radnika. Kad sam došao ovde, onda smo morali da radimo da bi stari odmarali. Sad mora da radimo jer nema mladi. I sve u svemu, sve vi radite. Idemo u penziju, sve radno. Mi ovako da vam čestitamo penziju i bilo nam je drago što smo pričali s vama. Hvala. Evo nas ovde sa još jednim radnikom, kompresoristom. Kažete nam kako se zove. Vlastimir. I vi, Vlastimira, radite isto? Radim na parni kotao i na kompresor. Po potrebi radim i u mašinsku radionicu tamo, strugarsku. I koliko godina ste već u rudi? Pa 36. godina. Znači i vi ste blizu, što se pa... Samo što niste? Pa dobro, ima još. A sve vreme ste ovde? Pa celo vreme sam u rudniku, nisam. Ali niste novim poslima, bili ste još... Bili smo i u mašinsku tamo i sad trenutno smo na ovo radno mesto. I ove, dobro, čujem da svi rade bar po dva, tri posla. Znači vi radite ovo? Pa radimo tu na kompresoru, radimo na parni koto, po potrebi radimo i u mašinsko-strugarsko. Dobro, hvala vam puno. Hvala. Evo nas sa još jednim radnikom u ovoj kotlarnici. Sam nam je rekao da je čovek sa mnogo zanimanja. Prvo ime i prezime, a posle koja su to zanimanja? Ja sam Balvanović Sreten, bravar, održavanje kompresora, parnih kotlova, vodovoda i kanalizacije. E, dobro. Ima jedno 5 u 1, jel da? 5 u 1. Recite mi, koliko radite ovdje? A pa ovdje radim već 11. godinu, a radio sam u flotaciji. To mi je otprilike 36. godina. Znači, 20. godinu u flotaciji. Ove, prešli ste sami ili... Ne, pa prešao sam jer bio sam malo operisan zbog mnogi i onda me prešli na, prebacili me na drugo radno, malo lakše radno mesto. I kako se sviđa ovde? Pa dobro, posao je posao, mora se radi. Da, i tamo da. Vam. Da, hvala vam. Uda. I hvala i vama, prijatno. Evo Vlasto, sad smo ušli gde? Sad smo ušli u vulkanizernicu PUS-a, proizvodne usluge. I ovaj, želite li prvo vi nešto da nam kažete o tome, pa da malo popričamo i sa poslovođom? Pa što da kažem, kao i svuda, i ovde manjka radna snaga, posla ima dosta ljudi, rade i prvu i drugu, pa neki put i treću posla ima i radi se i za bor i za rudnik, tako da dosta se radi. Ja sam Žika Roškić, poslovođa vulkanizernice. Reci mi, Žiko, ti si ovde, znači koliko dugo? Pa 22 godine. Samo 22 godine. Sve vreme si bio u vulkanizernici? Sve vreme u vulkanizernici. I reci mi tvoj posao, znači poslovođa se zna šta je, ali imaš li još koji posao? Da, pa pogon se bavi proizvodnjom gumeno-tehničke robe, održavanjem transportnih trakova, flotacije na krečanu, izrada gredica, dijafragme, obloge, sve u sklopu flotacije. Tako da krpimo i ove damper gume za gredere, utovarivači i tako to. Da, reci mi ovako, znači to kad bi se recimo kupilo na ovoj, tako da je to bi mnogo koštalo, znači da. Što se ovog dela tiče, mnogo znači rudniku. Znači rudniku mnogo, i ušteda, i u parama, i u materijalu, i u svem. A koliko vas ima ovde u ovog? Osmo rica samo. Radite po smenama ili? Pa radimo po potrebi, inače samo u prvu smenu, kad treba nešto hitno, onda se radi i u drugu i u treću. Reci mi ove, znači taj glavni deo, ima li nešto što bi volao da nam pokažeš, znači neka mašina kako radi? Evo, da idemo da vidimo, ovo su presede, gumeno-tehnička roba, sitne ove za flotaciju. Ovo je vamo i autoklav. Tu se peču ove metalni delovi.
što gumiramo. Tu, to je autoklav. A tu se radi šta? Pečenje ovih metalnih delova. Prvo se izgumira. Delo je baš kao veliki kotao, ne. Zato bi... Da, autoklav. Ovamo je dvovoljak. Tako da tu pripremamo gumu, ima po debljini koliko treba, tu izvaljamo da bude vruća i posle toga izgumiramo metalne delove. Tu valjamo i za gredice, i za dijafragme, i za obloge. A ovo je kao neko krojenje? To je, da, sečenje za... Ovako sečenje, da. Da, gume. Za spojnice, za flotaciju. Evo, vamo imamo i veliku pecu. Tu se proizvode gredice, sad trenutno ima kalup za gredice, za flotaciju. Tu proizvodimo i dijafragme i obloge i većinom svih delova što se koristi u mlinu u flotaciji. Što se tiče ovih mašina, koji i vaše kolege vamo iz mašinskog, verovatno ih održavate sami? Ja, sami ih održavamo. Tu nam je još i ova peskara, s njima peskara u metalne delove. Da. Pa posle toga mažemo sivim crnim hemosilom, lepkom i tako i se izgumiraju posle toga. Kaži mi, a da li bi bilo potrebno dođu još koji mladi? Trebalo bi. Ja, gledamo ovu halu, stvarno je velika, mašine su, što kaže, tu samo čekaju još koju ruku. Da. Hvala ti puno. Hvala i vama, prijatno. Evo nas ovdje sa radnicima koji rade na ovoj mašini. Može da nam kažeš kako se zove? Prvulović Milan. Kaži mi, Milane, čini mi se da si mlađi. Koliko si ovdje? Ja sam ovdje, mi je 15 godina. Ovo su sve stariji radnici, ali tu smo. I na kojim poslovima konkretno ti radi? Sve. Nema tu, na svim poslovima. Gde, šta god treba, sve. A ovo su kolege, jel tako? E, samo malo. Vi ste? Ja sam Galbović Ljubomir. Recite mi, vi ste duže ovdje, koliko godina? Ja sam od 83. godine došao iz flotacije i do dan danas sam ovdje na ovom radnom mjestu. I Zeli. Nećete da ga menjate? Pa još godinu dana, Bože zdravlje, pa bi u penziju. Neka vam je sa srećom i da dočekate penziju. Hvala vam. Hvala i vam. Evo, Vlasto, sad se nalazimo gde? Sad se nalazimo ispred boksova za mašinsko održavanje. I sada ćemo unutra i da vidimo šta se tamo radi. Uđemo da vidimo majstori šta rade u boks. Da su vredni. Da li su vredni u boks broj 5. U boksu broj 5 smo sa... Ja sam Dragan Nikolić, poslovođa održavanja kamiona i autobusa, a od skora i eksploatacije vozila. Znači, vi imate više zanimanja. Ovdje u pustu interesantna stvar, koga god pitam čime se baviš, on onda krene da nabraja. Da. Recite mi, koliko ste već dugo? Ja sam od 77. godine, znači ako odbijemo vojni rok, to je oko 33 godine pune efektivno bez beneficiranog radnog staža, znači na održavanju kamiona i autobusa. I sad ovako i za naših gledalaca, slušajte, samo da kažete šta se ovdje konkretno radi, znači održavanje vozila. Ovako, održavanje vozila radi sada sa mnogo manje ljudi nego nekada, manji je broj ljudi, znači imamo 8 radnika na održavanju, imamo 5 vozača kamiona, a inače opravljamo, imamo još 2 autobusa, obzirom da su nam ostali ostarali i ne voze se više, 2 autobusa i kamione koji opslužuju KOP i van RBM-a, znači potrebe rudnika bakra. To su registrovana vozila, a ovo su neregistrovana vozila koje opslužuju isključivo potrebe KOP-a. Znači, održavanja bagera, mi smo ti, nismo u direktnoj proizvodnji, ali smo ti koji težimo da onima u direktnoj proizvodnji omogućimo da što lakše poprave bager, bušilicu, teško vozilo i tako. Da, što kažu, vi ste uvek tu iza njih kad im treba neka pomoć. Da, upravo zbog tih vozila, mi smo tu, ta vozila njima znače na terenu opravku
prevoz materijala, ulja, robe, rezervnih delova do mašina koja... Što se vremenskih prilika tiče, verovatno i one utiču na taj obim posla, da kažem. Da li je više posla zimi ili leti? Pa, bude više posla zimi. Bude više posla zimi kad je zima i kada su loši uslovi rada, kada je kiša i tako. Bude više nego leti. Dobro, i vozila su dosta stara, pa onda moraju oko njih. Vozila su stara, vozni park je izuzetno star, malo teže ide nabavka rezervnih delova, obzirom zato što su vozila stara, pa neka vozila se više i ne proizvode. I nabavka delova zaista je otežana normalno. Imamo problem sa nabavkom delova, recimo neka vojna vozila koja su iz 66. godine. Da, mogu vam reći da smo se mi vozili s tim vozilima. Drago mi, ako ste se vozili s tim vozilima, evo to je to. To je s jedne strane. S druge strane, nekada je ovde na održavanju bilo 60-ak ljudi, preko 60 ljudi. Sada se to svelo na 8 ljudi, 5 automehaničara, jednog autoelektričara i jednog autobravara. I ja kao poslovođa tu. Tako da, šta drugo da vam kažem, to su činjenice. Nadamo se da idu bolje vremena, kako rudnik naš ide uzlaznom putanjom gore, da će biti bolji dan i za održavanje i za teretni transport, što se vozila tiče. Znači, računam, kada to kažem, mislim na nabavku nekih novih vozila, bolju nabavku rezervnih delova, i malo više mladosti na održavanju. Najmlađi smo tu preko 50 godina, 53, 4, 5, 6, tako. Hvala vam puno, a sada čujemo i... Evo. Pa ja sam Dragan Birešić, automehaničar tu na održavanju vozila. Radim. Koliko dugo? Pa 35 godina radim. Od početka si u PUS-u ili si negde radio? Od početka. Kako sam počeo da radim, sve sam tu na ovom radnom mestu. Reci mi tvoj radni dan, evo iza vidimo ove sve lepo poređene i klješta i šta već ključeve, ja to i ne znam. Kakav ti je radni dan? Pa uglavnom je pun posla, znači kad počne radno vreme, pa ne znam, pred kraj uvek imamo posla, pogotovo sad dok je zimsko vreme, ima više posla nego leti, to je normalno. Evo vidimo tamo neki motor, možda priđemo njemu pa da nam malo kaže šta se desilo s tim motorom. Motor koji smo sad je u fazi sklapanja. Uglavnom smo radili generalno oproku, znači obrade radilice. A to je motor od? Motor za autobus. Tam. I sad da kažem, otprilike on je tu pri kraju. Sa ugradnjom delova i spreman je na ovom radnom stolu da se upali, da se radi. Dobro, a da recimo nema nekih nepredviđenih stvari, koliko otprilike traje neka opravka nekog normalnog, da kažem kvar? Ovakva jedna opravka traje recimo jedno desetak dana, što se tiče generalne opravke motora. Inače, drugi sitnije opravke idu normalno svakodnevno. I one se uglavnom završavaju tog dana kad se i krene se radi. Dobro, hvala ti puno. Molim.